Na obraćanje šefa poslaničke grupe Narodne stranke Miroslava Aleksića žustro je reagovao Milenko Jovanov. Aleksić je neki od najviših predstavnika vlasti optužio da imaju bliske veze sa kriminalom, jer su po njegovim rečima tokom istrage branili vlasnika poljoprivrednog dobra Jovanjica, na kom je policija pronašla marihuanu. Šef poslanika Srpske napredne stranke iskoristio je pravo na repliku. Ja znam da ti obraza nemaš i tebi to ništa nije problem. Tebi je sve super. Dvoje nevinih ljudi si strpao u zatvor i sad možda reći šta god hoćeš. Samo ne znam kako spavaš mirno. Ostavio decu bez roditelja i smeješ se. Smešno ti je. Sramota bre jedna. Nije bilo jasno kome se Jovanov obraća. Iz skupštinske klupe iskočili su on i Bora Novaković iz Narodne stranke i žestoko se verbalno sukobili. U sali je nastao metež. Fizički incident sprečili su poslanici oba kluba. Ovo nisu bile prve paušalne optužbe. Sve je počelo još juče pre podne, kada je šef kluba poslanika Zeleno-leve koalicije Radomir Lazović narednu vladu nazvao vladom pomračenja uma, a za najviši državni vrh rekao da je upleten u organizovani kriminal. Što vam potvrđuju slučajevi poput marihuane u Jovanjici, fantomsko rušenje u Sava Mali ili povezanost sa kriminalcima poput Veljka Belivuka. Priliku da brani program naredne vlade opet nije propustio Jovanov. Ipak, ni tada o programu vlade nije bilo reči. Vi ste Belivukov portparol, vi ste ga u ovu skupštinu uveli, vi ga citirate, vi mu verujete, vaš je lider i vi se priključite poslaničkoj grupi Veljka Belivuka. I nemoj da kukate kada vas tako spomenem. Na opasku poslanika Lazovića da je vladu birao predsednik Srbije Aleksandar Vučić, a ne njena mandatarka, Ana Brnabić je odgovorila da bi vladu stranke koju on predstavlja formirala Viola von Kramon, specijalna izvestiteljka Evropskog parlamenta za Kosovo. Nekadašnjeg predsednika Srbije Borisa Tadića Brnabić je uporedila sa pevačem narodne muzike Acom Lukasom. Ovo je, ako se sećate, ovo sam pokazivala i u hit tweetu kada je tu bio, kada sam gostovala sa bivšim predsednikom Borisom Tadićem. Broj... Nemojte da dobacujete. Pa ako je vama Boris Tadić Aca Lukas, ja verujem da Aca Lukas uradio više za Srbiju. Obratila se i Lazoviću direktno. Ali je potpuno u skladu, ponovo, sa vašim principima, od toga da u dva laka koraka od skinheadsa i neofašista dođete do zaštite životne sredine. Od spalićemo tiranu, u dva laka koraka do priznaćemo Kosovo. Poslanici opozicije upozorili su predsednika Skupštine Slobodana Orlića da krši poslovnik jer premijerku ne opominje zbog izricanja uvreda tokom sednice. Ja vam predlažem da u skladu sa poslovnikom iskoristite svoje pravo i podučite kandidatkinju za premijerku, za predsednicu vlade, da je i ona dužna da se drži poslovnika. Da je podučite da ovo nije nikakav šou na televiziji Pink, već najviši dom građana Republike Srbije. Sve ono što poslanici opozicije govore nailazi na jednu viku, dreku, necivilizacijsko ponašanje, a vi sa te pozicije to sve tolerišete. U uvredama na račun političkih oponenata nije zaostajala ni opozicija. Šef poslanika Dveri izneo je zamerke na premijerkino formalno obrazovanje. Da preskočim možda ono, koja je to i kakva vaša ta diploma stečena na ne znam kom američkom pseudofakultetu? Ili eventualno da vas pitam čime se bavi vaš brat i kako je stekao milione od kad ste vi postali predsednik vlade? Jedna od tema sednice bila i Kosovo. Poslanik Jedinstvene Srbije i vladajuće koalicije Dragan Marković obratio se poslaniku koalicije Moramo Aleksandru Jovanoviću Ćuti. A ovi koji se javljaju i oni brane Kosovo. Ej, molim vas, ćutite, kada bi petarda pukla, ne bi mogli da vas nađu, bre. Vi će branite Kosovo. Na Skupštini su korištene metafore koje su bile na granici uvredljivog. Šef poslaničkog kluba Moramo zajedno, Nebojša Zelenović, budućeg ministra građevine i bivšeg zamenika gradonačelnika Beograda Gorana Vesića, uporedio je sa golim Beogradom. Zelenović je poslanike pozvao da Vesića, kako je rekao, zamisle bez odeće, kao od majke rođenog i bez donjeg veša i uporede ga sa Beogradom bez adekvatnog vodovoda i kanalizacije, saobraćaja i metroa. Vesića je zamislio i sa zlatnom značkom na reveru, koja po njemu simbolizuje spomenik Stefanu Nemanji,
Najveći utisak za mandatarku je, prema njenim rečima, u Zelenovićevom obraćanju bilo to da je poslanik je pet puta pozvao da Vesića zamisle golog. Skupština već drugi dan razmatra predlog mandatarke Brnabić za sastav nove vlade, a sutra bi, prema ranijim najavama, trebalo da bude održana njena prva sednica na kojoj bi ministri trebalo da polože zakletvu.